Ljudi, danas ima novi video ili na initivata. Ja, kad skočim uđem u svoju glavu. O moj Bože. Tako da, danas igramo Minecraft. Jej, u ovom videu ćemo. Tako da, moram sada malo tiše pričati. Zato što mi komšija preko puta moje sobe, iako ja nemam komšija preko puta moje sobe, a neki ljudi tu žive, znate, i onda moramo biti tiši. Važi. Ajmo mi sad u opcije da namestimo ovako i ovako. Idemo nazad u opcije. Kao što vidite, ja sam u sliku promenila, nisam normalna. Tako da ću. Nije bilo laka. Na tonu kostorsku sliku. Nikad. Evo je, to je ta. Ajmo mi da pospavamo. Čela sam skeletona. Tako da ću staviti isto. I ljudi, oni su se sada, tačnije, oženili i dobili smo malenu. Malena. To je žensko, bukvalno. Ono žensko. Tako da, ovdje nema zombija. Nikoga ne mogu da se plaše. A i čak krve. Da, ovaj sobe je prazna. Tako da nam je neko... dobar dan, gospođo. Šta ima danas? Da, pa nema kod mene ništa. I imamo njihovo jaje. Tačnije, to su stvoreni. I ja sam ih gledala ovako kroz sobu. Oni su se ljubili. I otvorila sam, presali se da se ljube. Onda kad sam zatvorila, onda su i odmakla malo, počeli su da se ljube. Tako da, eto ga. Mlade. Ališa, Malena, kako se zoveš? Kako se zoveš, Malena? Anja! Eto, rekla mi je. Poludela je. Sklanjaj slike. I dalje. Poludela. Ne. Ti bilo kako ja ajde sam izlazi. Otvori mi vrata. Malena. Kako se ti zovete, gospođo? Daži, ne želim više da pričam s tobom. Ti si jedan jadnik. Malena ušla u svoju sobu. David i Elena. Dobro, Elena. Dobro. Vidjet ćeš ti svoga Boga. Šta si rekla? Jesi mi tada zaljubljena u svog momka? Ne zanima me za tebe. Da znaš sve ono što si mi radila. Ti si najgroznija. Gdje ti je muž? Muž ti nije urdu. A jeste, tu ti je muž. Ne. Muž ti kupati, dobro muž.
Nužan? Nije ti nužan kupati ljubav. Ajde napolje. Opa, vidi kada. I već se šolja. Dostanem ruke. Patila je ekstremno. I samo soba za jednoga. Dobro, to sam skontala. No, ne zanima me za njih. Ovo mi je u našu sobu. Svi moram sedjeti, ono mi je tamo na vrata, da mi ne mogu ući u sobu. Otvorit ću još. Eto, ja sam drugi put vidjela kako se ljube. Tako da, eto ga, moram sedjeti stop. Kao što vidite, crafting table, očigledno nema pojma da stavim, tako da, otko znam da ću ga staviti, ne sam uopšte sigurna da li ću ga staviti i da ću ga staviti. Ja nosim prestaro odelo koje ne treba nositi. I sve ove stvari u njihovu sobu. Tako. Ovo, zato što sam ja igrala malo s Davidom. Ovo. I onda sam uzela stvari. Razumete? I znači, imamo 3 muškarca, tako da neću 3 muškarca, hoću barem jednu devojku. Samo da mi pravi društvo. Ona malena, kada poraste, rekla mi je njena mama da će porasti i zvaće se Elena. Koji? Muško? Malen. Dobro, ostavit ću malenog, ali malog dečaka, ali tako, dečak, evo ga. Postigao se. Kad ide ljubav na prvi pogled, znaš gdje je otišao? Otišao je dole. Stvarno je dosta. Ovo je da sam da neko pratiče. On ti je ona i on. Otišli su napolje, bukvalno. Ne smeš napolje. Ajde u kuću. Evo ga tata. Pozdrav. Ovi se ljube. Vata sve. Neće nikada to pokazati. Jeste se ljubili? A? Gdje su ti srca? Evo ih. O moj Bože. Ajde u kuću. Ne može. Kogod sada primi srca, ću ga izlupati. I to jednom ću ga lupiti. A samo jednom nekad ću biti srca. Kvašarko.
Leni. Okej, njih je baš ne. Neki su pobegli napolje. Tako da snimam 10 minuta. Evo ga. A nije li to tata onaj jugu? Ništa, ubit ću ga. Ne, neću. Evo je mama. Muškarac mami. Tako da juri. Jura sam. Ne, neću ja nositi odijelo. Neću ja nositi odijelo. Sad ću ih sve pobiti. Tako slatko. Još jedna devojčica! Gotovo si. Gdje su sada ostali? Kogod da je sljedeći. Slijedi njegova velika smrt. O! Ti. Ti je ona mana. Kako ja zovem? Aha. Ko si ti? Znači u crnom modelu. Da nije ta malena pobjegla. Ništa. Idemo da prespavamo. Eno i ona je legla. Pa ako nije unutra. Gdje je? Ju. Tu sam te čula na ne nekog ženskog, ali ne znam ko je. O moj Bože. O moj Bože. O moj Bože. Šta on radi tamo? O moj Bože. Ma čekaj samo njega. Čekaj.
samo njega. To je to što se tiče ovog videa. Ćao!